U sklopu obeležavanja stogodišnjice Pirotskog keja, ali i uključivanja grada Pirota u najveću ekološku kampanju Očistimo svet, na keju je organizovana akcija Očistimo kej, od Golemog mosta do kraja keja ka Poljskoj Ržani. Na jednom mestu đaci pirotskih srednjih škola, članovi udruženja penzionera, zaposleni u javnim preduzećima, gradskoj upravi, odbornici gradske skupštine, ali svi oni koji vole kej i koji su želeli da se uključe u ovu kampanju. Ova je akcija u sklopu obeležavanja stogodišnjice keja. I to je samo jedna od akcija koje smo organizovali. Organizovali smo i likovni konkurs, i likovnu koloniju, i fotokonkurs, i mnoge programe ustanova kulture smo usmerili ka keju, ali ova akcija je trebala da pokaže malu masovnost, razvijanje ekološke svesti i da uključimo i srednjoškolsku decu, i penzionere, i sve one koje voli kej, a ceo grad voli kej, da ofarbamo klupice, da sakupimo smeće. Inače, ja mislim da se kej veoma dobro održava i da javno preuzeće Komunalac i sportski centar veoma dobro rade svoj posao. Jedan od ciljeva ove akcije je i pokretanje javnosti na stalnu brigu o životnoj sredini. Treba da pošaljemo poruku da svi zajedno sa nekim sitnim korakom, znači možemo mnogo da učinimo, da očuvamo životnu sredinu, jer je to važno i za naše zdravlje, tako da ta ekološka svest, mislim da nije na odmet da se stalno podsjećamo koliko smo mi u stvari, svi mi, i krivi, a i, jel tako, možemo mnogo da doprinesemo da nam životna sredina bude čista. Ovo je staza i za uživanje, za laganu šetnju, i za rekreaciju, bogami i za ozbiljne treninge. A sa druge strane, ovo su svojevrsna pluća grada i mi nameravamo da ga stalno podmlađujemo. Svako od nas voli kej na svoj način, ali je važno da brinemo o njemu, kažu pirotski srednjoškolci. Danas su svi srednjoškolci zaduženi za volontersku akciju farbanja klupica na keju. Uključen je treći i četvrti razred i svaki razred ima svoj deo koji farba. Mi imamo ovaj početni deo od Ljubavnog mosta do Velikog mosta i evo za jednih pola sata već smo završili pa polovinu skoro. Iskreno, meni je ovo super i da se ja pitam, ja bi ovo mogla svaki dan i iskreno mislim da ovo treba više da se praktikuje jer stvarno je lepa organizacija i svi se lepo družimo i brzo ide posao. Ovu akciju organizovali su lokalni savjeti za zdravlje i zaštitu životne sredine pod pokroviteljstvom grada Pirota.